Zahvaljujući dobroj epidemiološkoj situaciji u našoj opštini, u Šidu je danas ponovo održan vašar posle pauze od godinu dana. Može se slobodno reći da su se ljudi zaželeli vašara, ali nije samo to u pitanju, da se kupuje i prodaje, već su ljudi željni i međusobne priče, druženja i slobode kretanja. Šta ste kupili danas na vašaru? Pa, kupila sam neku zavesu i kupila toalet papir, ništa posebno, čisto sam izašla malo da izađe posle godinu dana i opet s maskom. Jagnjetinu. Pošto je? 1700. Jeste se uželeli vašara? Boga mi jeste. Nisam godinu dana bio ovde. Jedo pređe granicu danas. Odakle ste došli? Iz Vukovara. Ovaj kajš ovde. Neko malo slatkiša samo. Ajde malo obišla ovaj. Nisam našla šta sam trebala, ali slatkiša to uvek deca vole. Jeste se zaželeli vašara? Pa malo, da. Malo, da. Tek sam došao, još nisam sve obišao, interesujem samo da li idu svinji i jaganci, toga imam za prodaju, pa da vidim cenu. Da li ste se poželeli vašara? Pa jesam. Ja sam rekao trebalo bi pustiti vašar, zato što korona ostaje s nama. Neke sitnice, slabo, očekivao sam veću ponudu, ali dobro je i ovo, nedostaje mnogo vašar. Dve majice sam kupila, ali ide malo dalje da tražim. Svašta pomalo, malo veša, malo prošetali. Nije da dugo bilo, pa malo da prošetamo. Nije ništa. Jel baš ništa niste našli? Nema ništa šta treba mi. I onda nije, išla su na groblje najviše radi. Jeste se zaželeli vašara? Jesu. Svaki vašar sam išla. Je bilo svega što ste želeli da kupite? Pa jeste, bilo je sve onako fino. Kakve su cene? Pa cene su pristupačne, lepe, onako može da se priušte. Jeste se zaželeli vašar? Jesmo, Boga mi, dugo ga nije bilo i malo ima i naroda, verovatno ni ne znaju i tako. Kako da nismo, kupili smo, imam svega. Ponuda je bila uobičajena od licidarskih srca do lonaca i nameštaja. Živa stoka danas nije bila u ponudi, samo je na jednom mestu prodavac iz Sremske Mitrovice nudio papagaje tigrice po ceni od 800 dinara za komad. Naš sugrađanin Dragan Prodanović, koji nije bio raspoložen da stane pred kameru, nudio je prelepe drvene rode i sove. Ovaj vredni čovjek je po zanimanju pekar, a drvetom se bavi iz hobija i izrađuje neobične ukrasne predmete i igračke koje uglavnom prodaje preko interneta. Jel redovno dolazite na vašar? Dolazimo pre korone. Smo dolazili, pa nismo sad. Baš smo se poželeli Šida i vašara i tako. Uglavnom, dobro je, sad je dobro. Kad ste jutro sustali da biste stigli ovdje? Smo spavali, bili smo u Kuzminu na Slavi i tamo smo završili oko 2 sata i došli smo ovdje, raspakovali se, tako da uopšte nismo spavali. Sad nećemo da spavamo godinu dana, pošto su otvorili da radimo, samo ćemo da radimo. Kako ide prodaja? Pa dobro, to je zadovoljno. Mislim, Šid standardno. Fale nam malo Hrvati, ali ovako uglavnom dobro je. I dobro su izreklamirali, pa ima naroda. Ja sam mislila da neće biti ništa. Rekao, ako nema reklame, nema vašara. Najveći broj tezgi koje su iz preventivnih razloga bile udaljene jedna od druge bio je sa garderobom, ali se i na ovom vašaru mogla naći raznovrsna ponuda sadnica cveća, iako je optimalno vreme za sadnju prošlo. Tu je bio i prateći program za bašte i dvorišta. Koliko se dugo bavite grnčarijom? Ovo je porodični zanat koji se prenosi s kolena na koleno od pradede, dede, mog muža. I ja i naš sin nastavlja da radi i tako. Koliko dugo već postoji ta tradicija u vašoj porodici? Od 47. godine. Da li redovno dolazite na šidski vašar? Pa dolazimo svaku 15. imamo godišnju preplatu i dok nije počela pandemija korona, dolazili smo svaku 15. Jeste se poželeli vašara? Pa jesmo. Dugo nije bio ni jedan vašar. Bio je sad prvo rumski, pa onda ovaj. I kako ide prodaja danas? Nije nešto. Naroda jako malo. Imam utisak da nikom ništa ne treba.
Vašar ne bi bio vašar da na njemu nema jagnjetine i prasetine. I danas su posetioci vašara imali tu priliku da kupe sveže ispečeno na ražnju i ponesu kući, ali i da se na licu mesta opuste i uživaju u ukusnom zalogaju i uz čašicu dobrog razgovora sa poznanicima i prijateljima.